I pozdrav youtuberi i dobrodošli u novu epizodu mog kanala. I sada znači započinjem nov serijal na mom kanalu, a to je diskutovanje o animeima koje volim da gledam. Znači za ovu prvu epizodu sam odabrao moj omiljeni anime, a to je Boruto Naruto Next Generation. Zašto sam njega izabrao? Izabrao sam ga da mi bude omiljeni i njega sam stavio u ovaj prvi klip o diskutovanju, zato što još Naruta sam gledao kad sam bio klinac, a i skorije sam ga gledao, pa evo sad sam počeo da gledam i Boruta. Znači, pa njega najduže gledam, pa sam ga zato izabrao i najviše znam o tom animeu od svih. Dakle, da počnemo. Znači, anime Boruto Naruto Next Generation. Ajde da pričam skraćeno samo Boruto. Do sada ima 2 epizode i sad ja snimam, znači danas kad snimam je 19. april. Znači 19. april je i znači već sad bi pre 8 minuta je izašla 3. epizoda. Znači za sad imaju 3 epizode. Znači pa hajde da pregledamo da diskutujemo o tome šta se dešavalo u prethodnim epizodama. Znači u prvoj epizodi Boruto, to je Narutov sin, to je glavni lik ovog animea. Znači on upoznaje, Boruto sada upoznaje Denkija, dečaka koga su svi napadali, znači na ulici, zato što je mislio da je slab, ali jeste li vidjeli i u prvoj i u 3. epizodi, znači a 3. epizoda je kada se Boruto, Shikadai i Nojin bore protiv Metal Lia, Rock Leeovog sina tačnije. Znači i Metal Lia i Denkija je obuzela ta neka ljubičasta tama, kao neka moć. Znači verovatno će se kasnije u daljim epizodama, ne baš uskoro, ali kasnije će se saznati šta je ta moć, šta je to već, tačno će se saznati šta je to. Dobro, da nastavimo gdje smo stali. Znači on ga tu upoznaje i spašava ga od jednih likova koji su džeparili Denkija. Kasnije kada je Boruto krenuo na upis na akademiju, na prijem učenika, znači u Denkija je ušla ta, kao što sam malo prije rekao, ljubičasta ta moć i znači obuzela ga je i Denki je postavio voz, jedan sa jedne strane, znači Shina, a drugi sa druge. Ne znam da vam razumijete, a postavili su ga tako, znači jedan na kraju Shina, a drugi na početku. Znači tako su oni išli i trebalo bi da se sudare ti vozovi. Međutim, Boruto je bio na tom vozu sa tim klincima s kojima je se Denki tukao, pošto ih je Denki namamio da dođu. I Boruto je pomoću klonova senke zaustavio taj znači voz i nije došlo do sudara, ali kasnije su ovi iskočili na drugu ovu Shinu, nije Shinu, na drugi vagon. Kao ti likovi koji su se posvađali sa Denkijem, oni su skočili tamo pošto oni ne idu na akademiju, a Boruto i Denki su otišli na akademiju, ali spucali su se u Narutovu statu Hokagea, znači onu na planini, gdje su sve statue, skucali su se i oštetili su je. Znači tu je nastalo to i malo je oštećena, malo više, da. I znači ta faca oštećena i svu oštetu je platio taj Denkijev otac. On je vlasnik kompanije Kaminarimon, znači tih vozova. I onda znači onda su došli tu i upisali se na akademiju.
I znači, to je to uglavnom za tu prvu epizodu, što se dešava u prvoj epizodi Boruta. Je sad da pređemo na ono šta se desilo u drugoj epizodi. Znači, u drugoj epizodi ovako, Boruto je bio suspendovan sa akademije na 2 nedelje, zato što je, kako se zove, napravio onaj incident na Hokageovom licu sa Denkijem, bio je suspendovan na 2 nedelje i onda kada je došao poslije 2 nedelje u školu, jedan lik po imenu lik po imenu Iwabe ga je izazvao na tuču, na fight, i onda su oni otišli tamo gdje su bili preliminarni delovi Chunin ispita u malom Narutu, i tamo su se znači oni potukli, to su svi gledali. Za to vreme je Shino, njihov sensei, otišao i video da ih nema na času. A taj Iwabe je 2 puta ponavljao akademiju i sada je opet tu. Inače on ima lik pa se da neće ponavljati. I da, većina ljudi, ovo što se tiče Iwabea, većina ljudi je napravila na YouTube klip o tome kako misle da je Iwabe Kawaki. Ako ne znate ko je Kawaki, pogledajte prvu epizodu, sve će vam biti jasno. Prvu epizodu Boruta. I onda znači, zato što obojica svi misle da je ovaj Iwabe Kawaki, zato što obojica nose bijele majice i nose kao kaput, šta već, i obojica imaju motku. Ja ne mislim, ja radije mislim da će Denki biti Kawaki, ne znam što, ali imam taj neki osjećaj, nije bitno. Znači, to je to što se tiče druge epizode. Sad, znači, pređemo na onu 3. epizodu koja je večeras izašla, ali ja sam je već pogledao danas na engleskom titlu na YouTube-u. Možete i vi pogledati ako želite, ali naravno sad imate, pošto možete i na Anime Srbija. Dobro, da pređemo na tu 3. epizodu. Znači, u 3. epizodi, znači, Boruto, isto to, znači sada Metal Lia, Rock Leeovog sina, obuzima Tatana za vreme vežbanja shurikenima na tom treningu, i onda on ih sve napada, znači Boruta, Shikadaija i ovog Nojina, i onda se oni tu bore sa njim i na kraju su uspjeli da ga savladaju pomoću Shikadaijevog, tako reći, mozga, pošto je on Shikamarov sin, a Nara klan je poznat da su veoma inteligentni. Dobro, nastavim, i tu su ga porazili. Onda, i znači to je to što je bilo za tu 3. epizodu. To je bilo nešto fajta, nešto svega pomalo, i znači generalno meni se sviđa Boruto Naruto Next Generation, i znači anime je mnogo dobar. Neki misle da će imati dosta fillera, neki misle da će imati maksimum 250 epizoda. Sad ja nisam siguran, ali bi volio da ima dosta epizoda, ali ne ih volio da ima previše, kao na primjer Naruto Shippuden, zato što je što više epizoda, to je loši kvalitet. Ali bit će vjerojatno dosta epizoda. Nadam se da će imati više od malog Naruta, to sigurno. I ljudi, da, to bi bilo to za ovaj klip. I naravno, ne zaboravite da kliknete na dugme subscribe, kako bi se pretplatili na moj kanal i uživali u mojim klipovima. Nadam se da vam se ovaj klip svideo. Ako jeste, ostavite like. To je bilo to. Ljudi, vidimo se u sljedećem klipu i post.